Evo, Gorane, na prozici smo. Kakav je tvoj utisak o pandemiji? Kako je ostavio utisak na tebe? Evo ovako, ja sam Vlaović Goran. Smatram da je ova pandemija jedna velika laž, manipulacija i prevara putem medija. I šta drugo da vam kažem, znači radi se o velikom zastrašivanju, bez razloga. Što se mene tiče, ja se ne bojim, ja uopšte ne pridajem značaj niti merama. Znači, uopšte me baš briga šta oni propisuju, kakve mere zahtevaju, znači to na mene uopšte ne dotiče. Ali jer principu... smatram to jednom prevarom i zaverom protiv cijelog čovečanstva. U redu, razumete, ali u principu masku koristiš kad moraš da uđeš u neku, bolje ćeš da bit ćeš kažnjen, zar ne? Što se tiče masku ja ne koristim, tamo gde mi traže ja tamo ne ulazim uopšte. Znači ne ulazim, malo se svađam sa njima, ali ja masku ne stavljam uopšte. Znači, masku uopšte ne koristim, jer smatram da je maska beskorisna. Razumem. I to bi bilo to. Eto, to bi bilo to. Hvala lijepo, Gorane.